Stigla je štampa, a mogu da vam kažem da su i naslovi alarmantni, ali s obzirom na to da je vikend, nećemo o tome. Više volimo da se posvetimo zdravlju, jer nadamo se da i vi crpite vikendom dobre korisne savete iz štampe, a i svog života, jer za vikend se treba pripremati za narednu radnu nedelju. Evo šta smo našli u dnevnom listu Informer. Zaista korisne informacije. Prolećna inspiracija, pruge su u trendu. Pa zašto da ne? Nekako stylingom možemo da utičemo na našu energiju. Evo, kako oni kažu, to je sada trend. Pa zašto ne pratiti u nekom momentu trend ako te pruge mogu da nam donesu neku radost u životu? Nećete verovati, ovu informaciju koju ću vam pročitati zaista nije baš mila. Žene hrču glasno kao i muškarci, ali se i stide. Da, istina je da žene hrču često i podjednako glasno kao i muškarci, ali to ne žele da priznaju, pokazalo je novo istraživanje. Otkrili smo da, iako nema razlika u intenzitetu hrkanja, žene imaju tendenciju da podcene činjenicu da hrču, rekao je jedan od profesora. Oni su to zaključili na osnovu praćenja sna oko 2000 učesnika u kasnim 40. godinama. Eto, ako imate problem sa hrkanjem, nemojte da se stidite. Kad se muškarci ne stide, onda zaista nema potrebe da se stide i žene. Evo ga, zaloga i zdravlja. Svakako da ćemo pripremiti jedan zdravi i jeftin doručak koji je star, boga mi, vekovima, pa ćete i videti. Ali evo jednog saveta iz Informera. Mladi krompirići sadrže značajne količine vitamina. Sad ih svakako ima. Posebno ako se spremaju sa kožicom. Jedna porcija krompirića sadrži oko 45% preporučene dnevne doze vitamina C. A ako niste znali, zamena za krompir, kome ne odgovara ili ga nadima, naravno krompir malo i goji, jeste keleraba. Da, keleraba se malo teže sprema, potrebno je i tekako dosta vremena dok se keleraba očisti i skuva, ali je delotvornija za zdravlje nego krompir. 28% muškaraca najviše novca troši na obuću. Ako muškarci troše 28%, kako li se onda to meri kod žena? Pa 100%, reklo bi se. A sutra, zapravo u nedelju, je dan babica. Evo divna jedna gospođa Nada Stošić iz Vranja. Porodila više od 22.000 žena. Evo šta ona kaže kada su očevi u pitanju. Tate ne treba da gledaju porođaj. Danas je to i tekako popularno i žene nekako vole da su prisutni muškarci, ali ona kaže da ne podržava odluke očeva koji žele da prisustvuju porođaju. Očevi ne mogu to da izdrže i ranije i danas dešava se da se onesveste, pa ne znamo koga da gledamo, da li ženu ili njenog supruga. Imali smo kolegu lekara koji nije izdržao da gleda kako mu se žena porađa, počeo je da bledi i zatražio da izađe, dodaje gospođa Nada Stošić iz Vranja. Eto, ako nas gleda neko ko zna Nadu Stošić, veliki pozdrav za ovu ženu koja je porodila 22.000 žena. Ona kaže da je zaista radosna kada radi svoj posao i da je njena najveća nagrada zdrava beba i suzera radosnice u očima roditelja. To je bilo to kada je u pitanju prelistavanje zanimljivih naslova i korisnih saveta danas. Sada ćemo da vidimo šta su to naše kolege iz emisije Glamur pripremile za ovo naše subotnje jutro.